Kada sam bio dečak, deda mi je pričao o raskolniku. Magičnoj biljci koja može otključati svaku bramu, otvoriti svaka vrata. Legenda kaže da se raskolnik može naći samo jedne noći u godini. Te su tako mnogi lutali noći u okovima. Tamo gde okovi spadnu, tu mora biti raskolnik. Nekada sam verovao da je sve to samo legenda. Priča za decu. Ali to je bilo davno. Oj, pa ide! Imaš nešto jače? Izgubio si mnogo krvi. Ovo će ti pomoći. Obična voda? Nije obična. Odmori se, treba će. Kako se osjećaš? Dovoljno dobro da krenem. Koliko dugo sam već ovde? Žuriš negde. Ovde si tek dva dana. Slušaj.
Ne znam ko si, niti zašto si mi pomogao. Zahvalan sam ti, ali nemam novca da ti platim. Zato mislim da je najbolje da odim. Razmisli dva put pre nego što kreneš. Opasno je putovati noću, naročito u ovim krajevima. Uostalom, nisi gladan. Prijatelj, što manje znaš o meni, to bolje. Spasao si mi život i ja ne želim da te uvučem u nevolju. Zbogom. Ovde te ne mogu pronaći, Vukašine. Imao si ovo kod sebe kad sam te pronašao. Možda bih ipak mogao nešto da pojedem. Tvoji progonioci su te poslednji put videli pre dva dana teško ranjenog. Do sad već sigurno misle da si mrtav. Tražit će tvoj leš još neko vreme zbog nagrade, onda će obustaviti potragu. Za dan, dva možeš otići odavde kao nov čovjek. A zašto mi pomažeš? Ljudi redko prolaze ovuda. Prija mi društvo. Vukaš? Ja sam čuvar. Imaš li ti neko ime? A šta će mi ime kad nema ko po njemu da me nazove? Čuvar! Ti si baš neki čudak. Reci mi, kako je ovo mesto? Koliko znaš o planini Vitor? Aha, to mi je bila jedna od omiljenih priča kad sam bio mali. Planina koju pomeraju vetrovi. Koja traže, ne može naći, koja nađe, ne može se opet vratiti. Ma. Moj deda je verao da se to mogu naći ka razna čudovišta. Ti? Ja. Ja sam bio siguran da se tamo krije nekakvo blago. Ali to je bilo davno. Tvoj deda bio bliže istini, mada. Na planini Vitor počiva nešto mnogo starije i moćnije od bilo kog čudovišta. Šta? Šta čuvaš ovde, čuvaru? Iz ovih vrata spava Svarog, bog neba. U svom snu on je stvorio ovaj svet i druge bogove da njime upravljaju. Njegovo buđenje označit će kraj sveta. Bog? Ti ovde čuvaš Boga? U početku su sva živa bića izbjegavala ovo mesto. Osjećala su moć Svaroga. Ali čovjek je čudna zvjerka. Njegova slobodna volja plašila je bogove. Bili su pravi. Vremenom, ljudi su počeli da veruju druge bogove, druge stvari. Zaboravili su odakle dolaze, gde im je mesto. I tako. Bogovi sakriše hram. Postaviše čuvara. Ja sam 23. čuvar Svarogov. Moje mesto je ovde. Ne veruješ mi? Ne zameri. Ja ne verujem ni jednog boga. Šteta. Bogovi veruju u tebe. Ma nije valjda. Sigurno. Inače ne bi ni bio ovde. Thank you.
prašine. Možda ne verujem u tvoje bogove, ali verujem u ova vrata. Spreman sam da podelim sa tobom šta god da se nalazi sa druge strane. Znači, nisam toliko velikodušan, ali dugujem ti svoj život. Vrata se ne mogu otvoriti. Đavola ne mogu. Tamo gde postoji brava, postoji ključ. I ti znaš gde je. Varaš se. Misliš li da sam ja glup? Pa ko još da je običnom smrtniku da čuva bogove? Ja ne znam kako se blago krije iza ovih vrata. Ali ako je zaista vredno bogova, onda je dovoljno dobro i za mene. Zar si izgubio razum? Nema nikakvog blaga, iza tih vrata je jedino kraj, za tebe, za mene, za sve što postoji, beskonačna tama koja će progutati svet. Brženo treptaj. Zar ne vidiš? Tvoji bogovi su te prevarili. Živiš sam na planini, u najvećoj bedi. Mogao bi bez problema biti plemić. Daj mi ključ. I obećavam ti da ćemo otići s ove planine kao bogati ljudi. Nemam ključ. Reci mi gde je. Kako se usuđuješ s mesta mi vrati, jerost! Ne prilazi! Ja sam čuvar Svarogov. Dok ja stojim, on će spavati mirno. Hršine! Moraš da nastaviš stražu. Čuvaj hranu. Čuvaj sve. Pozoravam te. Prkosiš bogovima, smrtniče. Usuđuješ se da pretiš Peruna! Ubio si čuvara. A nije bilo njegovo vreme. Nisam hteo... Tišina! Ipak njegova poslednja želja beše da ti nastaviš stražu. Ni sam ne bih mogao da zamislim bolju kaznu. Zaboravi svoje ime, smrtniče. Od danas do kraja vremena ti si sluga bogova. Od danas si poslednji čuvar, Svarogov. Perure, oprosti. Molim se milost. Vidim da si već upoznao Jarost. Osmi mač moga brata Jarovida. Nepobedivi u borbi, dobro ga čuvaj. Biće ti jedini prijatelj. Čekaj! Ako odeš sada, kunem se da ću otvoriti vrata. Naći ću raskovnik! Srećno!